kući, u toploj obući. Mislim da ceo dan neću pidžamu svući. Na YouTubeu svira Smoke and Chill Lofi. Lagana atmosferica, čiliranje uz kofi. Lagano se džuska dok pozadi bas gruva. I razmatra se ideja koja hrana da se skuva. Da li šetnja ili odmah full kulerica. Volt, Glovo, pizza, limenka, Coca-Colica. Sounds like a plan, even more like fun. You know I can get all things done. Najlepša su jutra između maja i juna, čijih sunca, zraka mi duša nije puna. I svaki zvuk je melodija, i svaki dodir previše prija, i svaki miris opija, pogled sa terase ubija. Nije lako, ali bolje nego ranije, kad je bilo samo suljpa i boranije. Sada smo postali ljudi od akcije, uz puno sekiracije. Budi heroj svoje nacije. Al ovog jutra popisujemo primirje. Od ovog vajba mi ništa nije bitnije. Voćnu salatu naseckam što sitnije, jer je 2 put jutro sjeo još sitnije. Dok cirkam šokica, 3 različite slamčice. Očekujem da banu drugovi, drugarice. Sve je spremno od klope do dekoracije. Emitujemo lagane vibracije. Svaki zvuk je melodija, i svaki dodir previše prija, i svaki miris opija, pogled sa terase ubija. Nije lako, ali bolje nego ranije, kad je bilo samo suljpa i boranije. Sada smo postali ljudi od akcije, uz puno sekiracije. Budi heroj svoje nacije.